sve pokro. Pazi, ovo ti je vruće, jedete, ovo će mi se dole raspast. Ovdje ti je hleb, ovdje su ti mafini. Stani, ima još. Stani. Ovdje imaš zaleđeno ono testo za pizzu, stavi za mrtive za peć, imaš kajmut, imaš kuto. Ajoj, ajoj, pa ne, koliko krem je sira, dana. Krem sira i pasulje u onoj kantici od pala. Ja tako gledam. Pazite, mafine, sve otvori. Sve vrelo. Ma ne, na što je rekla? Kaže, ako nećete vi da kupite lekova, kupit će Acina druga mama. I molim, ne mogu da je obresim da je gušo, da je mogu čekati. Ajde, Aleksa, začujemo se kasnije. Ćao.